Novak Đoković, kralj je Australijan Opena i stvarno on je kralj tenisa. Osvojio je svoj jubilarni 10. Australijan Open, 22. Grand Slam trofej pobedom u finalu protiv Cicipasa, 3-0 je bilo u setovima. I to sve već znate, ja ne znam niko ko nije gledao. Ovom pobedom se Novak izjednačio sa Rafaelom Nadalom po broju osvojenih Grand Slam titula, ali se i vratio na prvo mesto na ATP listi. I ovaj trijumf koji je Novak prvi put u karijeri proslavio u suzama, donosi mu tu titulu GOAT, odnosno najvećeg tenisera svih vremena. Za njega je ova pobjeda posebna iz više razloga. Vratio se na svoj omiljeni turnir i pored svih protivnika uspeo je da savlada povredu koja ga je mučila, a zbog koje su ga mnogi u medijima prozivali i komentarisali. Juče onda šalje možda i najvažniju poruku ne samo sportistima, nego svima, bez obzira ko su i šta su. Usudite se da sanjate velike snove, jer sve je moguće. Svetski mediji se utrkuju ovog puta u pohvalama, u prognozama o broju osvojenih titula u budućnosti. I mi ćemo pričati ovoga jutra o tom povratku kralja tenisa u Australiju. Šta se dešavalo na terenu? Šta se dešavalo van terena? Kako su mediji izveštavali o Novakovoj igri? Ali kako su izveštavali o njegovoj porodici? Šta su pisali o povredi zadnje lože? Kako se sinoć slavila Novakova pobjeda u Australiji i šta to Noleta čeka u ovoj teniskoj sezoni. Jovana Jovančić, ona je za Tanjug iz Melburna izveštavala o tome šta se dešavalo na Australijan Openu. Jovana, hvala ti što se uključuješ u uranak ovoga jutra i dobro jutro. Nenad Zimonjić, teniser, javlja nam se putem video linka. Nenade, hvala mnogo na uključenju u uranak i u studiju je Boris Bošnjaković, teniski trener u teniskom centru Novak i Novakov prijatelj. Moramo to da naglasimo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. E, ali ono što, ja bih krenula od Jovane. Dakle, Jovana, ti kao neko ko je pratio ovih posljednjih ne samo Australijan Open, nego i prethodni turnir koji je igrao u Australiji, šta ti je opšti utisak? Kako bi opisala ovo Novakovo australijsko putovanje? Pa, prošli put kada sam bila u Melbourneu i gledala tenis, gledala sam samo kao gledalac. Dakle, bila sam na tribinama i navijala. Sada sam bila sa kolegama, sportskim novinarima i to je potpuno jedno drugačije iskustvo zato što smo svi nekako bukvalno ušli u taj teniski mod i to je verovatno, to vas pojede što bi Novak rekao, jer jednostavno od tog trenutka vi mnogo više gledate svaku njegovu povredu, kako se kretao, kako je skočio na nogu. Ja nisam mogla da verujem sama sebi da se ja brinem oko toga da li on skočio na levu ili desnu nogu i da li će sada napravi neki potez ili neće. Stvari o kojima nikada ranije nisam razmišljala, meni je bilo važno da dobije taj poen i to je to. Tako da je bilo s te strane neverovatno. Onda, ja živim 2,5 godine u Australiji i kada dođe neko ko Srbiju predstavlja, kao što je Novak Đoković predstavlja ovde, vi morate da osetite tog nacionalnog i prkosa i ponosa. I naravno da sam bila izuzetno ponosna na svaku njegovu pobedu i uspeh. To je druga, još jedna strana. I onda, posle svega što se desilo u Australiji prošle godine, pa i ove godine, sa ocem, sa povredom, sa kontraverzama oko pića, jednostavno kada je pobedio svakog protivnika ubedljivo, 3-0 najčešće, onda smo svi nekako, pa ne znam, ja sam se rasplakala juče na terenu. Mislim, bilo je rasplakala drugi put, prvi put sam se rasplakala kada je majci pevao rođendansku pesmu isto na tribinama, kada su zapravo čitave tribine pevale tu rođendansku pesmu Dijani, ali ono juče je bilo stvarno nešto izuzetno, zato što ne mogu ni da zamislim koliko morate da budete stabilni, jaki, hrabri i odvažni, da zaplačete pred svima posle svega, a pritom se usudite da kažete ono što mislite i branite svoje stavove bez obzira šta ko misli i kako ko to ocenjuje. To je baš nešto što Novaka u mojim očima čini veličanstvenim i sportistom i čovekom. Da, i te suze su znak jednog olakšanja, jednog onako odbacivanja i skidanja tog tereta koji on nosio. Treba biti neverovatno
hrabar i usuditi se i doći u tu Australiju posle svega što mu se desilo prošle godine, neverovatno skoncentrisan, neverovatno istrajan u cilju koji imate. E, mene interesuje, sad pomenula si sve što se dešavalo Novak u poslednjih nekoliko nedelja, ali kako su mediji, kako je tekao i kakav je tok imalo izveštavanje o Novaku sve do samog finala? Dakle, juče je to bilo toliko puno od australijskih preko evropskih, američkih, svetskih medija hvale i o Novaku da je jedan jedini, dakle, prenosili su reči Cicipasa, ali da li su od početka bili blagonakloni prema njemu i prema njegovom povratku u Australiju? Pa, postoji nešto što je istina, a to je da Novak ne uživa popularnost i ljubav koju uživaju neki drugi zapadni igrači, poput, na primjer, Federera ili Nadala. Zašto je to tako? Postoje različite teorije, ja ne bih ulazila u njih, ali suštinski, ja sam, do mene je juče sedeo novinar iz jednog lokalnog australijskog popularnog dnevnog lista, i mi smo razgovarali i on nema ništa da mi kaže, on nema ništa da zameri Novak. On kaže, Novak je šarmantan na konferencijama i nekako ume i da priđe novinarima i sve to. On nije ništa uradio, ali on priznaje i sam da više nekako kada igraju Nadal i Novak da navija za Nadal. Zašto? Nema objašnjenje. Tako je. E sad, s druge strane, treba biti iskren, pa reći jednu stvar, da mi često umemo da kritikujemo zapadne medije, ali veruj mi, Jovana, oni završavaju vrlo često za nas, srpske novinare, sav prljav posao, jer ako da oni nisu pitali neke stvari, morali bi da pitamo mi. A u suštini nekako čini mi se da kada trebate da postavite neko pitanje koje nije baš prijatno, onda se svi nekako malo povlače, zato što ne želite da povredite Novaka, a s druge strane, ili da ispadne da i vi tendenciozno nešto radite, a onda dođu strani mediji koji nemaju tu vrstu zadrške, pitaju ga nešto i onda ispadne oni ga mrze. Dakle, vrlo je to vruć krompir i nisam sigura da bih mogla da kažem da ga mrze, ali sigurno nije ljubimac. Dobro, kakva je bila atmosfera juče? Dakle, ja sam pričala i sa ljudima koji su bili u areni, u Rod Laver areni, i kažu da u jednom momentu, iako se meni recimo preko TV-a činilo da Novak ima veliku podršku, rekli su mi da nisam u pravu. Koji je tvoj utisak? Jesmo mi preko malih ekrana imali utisak da je nekako podeljeno, da čak možda Novak ima veću podršku? Svaki meč do jučerašnjeg je Novak imao veću podršku i naši navijači su bili glasni. Pretpostavljam da je juče, da je grčka zajednica u Australiji malo veća ili možda malo bogatija od srpske, jer su karte bile izuzetno skupe za finale. I čini mi se da su bili glasni, jel da? Glasni, odnosno da ih je bilo više. Da, eto vidiš, da, neverovatno. Ja stvarno to nisam preko TV-a nekako osetila. Eto, možda i do mene, ali ajde, nema veze. Nenade, hvala što se uključuješ u uranak. I juče kad si se čuo sa mojom koleginicom, rekao si joj da o Novaku i o njegovom uspehu mora stalno da se priča u medijima i da se podsjećamo svi da samo oni koji imaju snove mogu snove i da ostvare. Kako se osjećaš ti kada gledaš Novaka Đokovića, kada znaš da ti je prijatelj, da je to čovek sa kojim si igrao, da je to čovek koji je u istom sportu u kojem si i ti bio? Šta si prvo pomislio juče kad je osvojio Australian Open? Pa prvo, puno mi je srce bilo, presrećan sam bio za njega i za njegovu porodicu i za njegov tim. Drugo, koliko sreće, radosti donosi našem narodu, to su sve stvari koje su mi prolazile. S druge strane, setio sam se tog nekog momenta prvog sa Australian Opena, kad je Novak imao 17 godina,
desilo se da sam ga ja gledao baš dok je igrao kao junior, ne samo njega i sve naše ostale igrače. On je završio takmičenje u polufinalu, to je bilo 2004. godine, i onda je sedeo u boksu zajedno sa njegovim tada trenerom Jocom Lilićem, koji je bio tamo sa njim, i navijali su sa zastavom. Ja sam došao do te prve titule svoje, a sada da gledam ovoliko godina posle toga da osvaja 10. Australijan Open, nešto što je bilo nezamislivo. Jedini teniser koji je uspeo da osvoji dvocifrenu cifru na Grand Slamovima je Nadal na Roland Garrosu. Taj rekord, ja mislim da se neće oboriti na Roland Garrosu, niti će ovaj Novakov na Australijan Openu, ali opet mislim da će Nole završiti sa najviše Grand Slamova, da će postići takve rekorde koje mislim da neće biti šanse bilo ko da obori. Pa to kaže i John McEnroe, dakle kaže on je najbolji iz ove velike trojke. On mu predviđa još minimum 3 Grand Slema da će osvojiti. Kyrgios, recimo, o kojem smo imali mišljenje zbog njegovog ponašanja i prema Novaku do skoro potpuno drugačije nego što je to sada, prognozira da će i podržava Novaka, nekako mi se čini svim srcem, barem na društvenim mrežama, da će osvojiti 28 Grand Slamova. Gde su Novaku granice danas? Gledajući ono što je on pokazao na Australian Openu, onakvu igru, mi smo svi već počeli da se razumemo u tenis. Zahvaljujući svima vama koji ste nam taj tenis približili tokom svih ovih godina, ali prvenstveno Novaku Đokoviću, gde su mu granice? On, dakle, puni 36 godina. On ne spada u red mlađih igrača. Juče je bio i duhovit kad je rekao Cicipasu, pred tobom je mnogo više teniskog vremena nego predamnom. Ali gde on može da ode sve kada je reč o ostvarivanju svih svojih snova koje on ima? Koji su njegovi snovi? Pa prvo bih rekao da nas je navikao na neverovatne uspehe, da ovo nije normalno i da retko ko je pravio ovakve rezultate. Kao što si rekla, prvi koji je podigao taj nivo, to su bili Nadal i Federer. Taj kontinuitet i u rezultatima, ta posvećenost Novakova da je 3-4 godine bio iza njih, da je bilo gotovo što su većina igrača i pomislila pa nema šanse, kad sam u eri dva najbolja igrača svih vremena, Novak to nije ni jednog trenutka pomislio, nego je radio na sebi, popravljao igru kako bi dostigao taj nivo da se takmiči sa njima, i došao je dotle da je ne samo da izjednačio taj skor u međusobnim susretima, nego je pozitivan i protiv Nadala i protiv Federera, iako su imali ogromnu prednost. S druge strane, bio je u prilici da osvoji kalendarski Grand Slam. On je uspeo da osvoji jedini koji je 4 Grand Slema za redom, ali ne u istoj godini. Jedan meč mu je falio protiv Medvedeva pre par godina. Ja verujem da on to može i ove godine da uradi. Druge stvari koje pokazuju, a to su, jedan Konors je igrao do 39. godine, Federer do 40. Ja ne vidim razloga zašto Novak ne bi mogao da igra do 40. godine i da bude konkurentan apsolutno na svakom Grand Slamu na kom bude učestvovao. On je favorit. Jer ako igra na svom najvišem nivou, on može da pobedi bilo koga, to je dokazao nebrojan i broj puta. Da, ali opet, malo pre sad... Da. Ono što bih voljela da istaknem jeste da nije samo tema da li će igrati do 40. Tema je na kom nivou će igrati. Taj isti Federer poslednje sigurno 2 godine nije igrao na onom nivou na kojem je bio kada je osvajao titule. I tada se pričalo da igra, ne znam, zbog sponzora, zbog sponzorskih ugovora i tako dalje. Dakle, ovaj nivo tenisa koji Novak ima danas je nivo
najviši mogući od kako ga poznajemo, je li tako? I od kako gledamo njegovu igru. Dakle, njemu ne pada, juče kad gledamo statistiku meča, njemu ne pada snaga. On ima vrlo precizne udarce. Dakle, njegov tenis je savršen tenis u 30. skoro 6. godini. Pa upravo to. Ja sam ubeđen da je Federer igrao sve do momenta dok je on verovao da može da osvoji Grand Slam. Njegova najveća šansa to je definitivno bio Wimbledon i to tih par mečeva koje je jako tesno izgubio od Novaka. E, isto tako ja sam mišljenja da Nole dok on bude verovao da može da osvoji Grand Slam, da će dotle igrati tenis. Naravno, isto sam uveren da će ga sada publika još više i ceniti i poštovati i sve više i više navijati za njega, jer ovo što on ostvaruje je stvarno neverovatno. Federer je prestao da igra, Nadal ima mnogo više povreda koje pitanje koliko će mu dozvoliti da se vrati na taj vrhunski nivo, ali njega nikada ne treba poceniti i s druge strane verujem da svi iz teniskog sveta jedva čekaju Roland Garros da vide kako će tu biti situacija sada, jer Novak stvarno igra fenomenalno. Prošle godine osvojio Wimbledon, nije dobio šansu da igra na US Openu, nadam se da tih problema neće biti ove godine i da ćemo stvarno uživati u prelepom tenisu i nivoima koji do sada nisu viđeni. Tako je, da. Kada evo slušamo Nenada, ima tu nekoliko stvari koje su važne da prokomentarišete i kao Novakov prijatelj i kao neko ko radi kao trener u Novakovom centru. Dakle, postoje Novakove želje da osvoji u istoj godini 4 Grand Slema. Za sada ulazak u Ameriku i dalje nije moguć nevakcinisanim osobama. Vidjet ćemo, nadamo se da će se do početka septembra situacija promeniti. Povrede su nešto što tenisere onemogućava u snovima. Evo, imamo mladog Alcaraza koji nije bio na Australijan Openu zbog povrede. Imamo Nadala kojeg također Nenad pominje. Šta je bilo s Novakovom nogom? Ajde da nam to prvo objasnite. Pa, ja koliko znam, da je povreda bila dosta ozbiljna. I evo i Goran Ivanišić se oglasio juče posle meča i izjavio da on smatra da bi skoro 100% većina igrača se pozdravila sa turnirom i predalo mečeve. Ali Novak ima to nešto u glavi, tu neku želju, da dok ne iscrpi sve mogućnosti da se oporavi, da stane na teren i da bude na visokom nivou, on ne odustaje. A šta oni u stvari rade posle meča sa Novakovom nogom? Kako se ta noga posle 3 sata igranja, kako se ona oporavlja za sledeći meč? Kako je moguće da neko igra s takvom povredom onakav tenis? Pa to je stvarno meni neverovatno, iskreno, ne znam ni ja, ali to je stvarno neverovatno. Prvo prvenstvo, ja mislim da je to me doprinosi njegova mentalna snaga, koju on jednostavno je u mogućnosti da se isključi i da toleriše neki bol koji većina normalnih ljudi ili sportista ne može da toleriše, to pod jedan. A drugo, oni su, ima sjajan tim oko sebe, čak i Miljana Manović koji vodi naš centar za fizikalnu terapiju u našem centru, je otišao u Australiju i sad je sa Novakom i bit će sa Novakom povremeno ove godine da mu pomogne da održi taj nivo fizičke pripreme i da dovede svoje telo u tu neku mogućnost da se takmiče na najvišem nivou. Miljan je rekao da je svako jutro do 3-4 ujutru su radili neke vrste oporavka. Sad ne znam konkretno šta je to bilo, ali siguran sam da je Novak iscrpeo sve moguće opcije terapije. Ja stvarno ne znam šta je, ali tehnologija napredovala. Znam, ali baš vas zato pitam, zato što znam da znate. Dakle, oni se konstantno bave njegovim telom i Novak se bavi svojim telom. I nekako, juče kad smo ga videli da je izašao na teren bez onog zavoja, ja sam već bila nekako malo srećnija i mirnija u smislu, pa možda je ova povreda malo u boljem stanju nego što je bila prethodnih
Pa ja mislim da jeste. Rečeno mi je da je danas otišao na magnetnu rezonancu ponovo da vidi status povrede, da vidi da li to zaraslo i koliko je zaraslo. A on je imao rupturu tu neku. Da, imao je rupturu, dosta veliku rupturu, koja što je meni nepojmljivo da uopšte stane na teren neko sa tim, ali iskreno ti neki zavoji i bandaži su uspeli da mu zaštite nogu koliko toliko. Sad izgleda očigledno da se osjeća sve bolje sa svakim mečem i jednostavno je uspeo da prebrodi to. Ja stvarno ne znam kako. Ali kada izađe juče i kaže sanjajte velike snove, sve može da se u životu ostvari, nije to što Novak radi, ta vrsta posvećenosti, nešto što je uobičajeno i svakidašnje, čak i za ljude sa ogromnim željama. To je jedan izuzetno težak život, pretpostavljam, koji je usmeren ka jednom cilju, sve je tome podređeno, ne postoji nešto što Novaka može da na tom cilju poremeti. Kako izgleda njegov dan kada on dođe u Beograd, recimo u teniski centar? Dakle, kako on funkcioniše? Kako izgleda uopšte njegov život? A to iz ugla jednog trenera. Dakle, vi vaše iskustvo i znanje treba da prenesete na nekog mladog kome je Novak poručio sanje velike snove, što podrazumeva i velika odricanja. Koje su to odricanje? Pa ja mislim da je to baš ključna reč, odricanje. On bukvalno od malih nogu je shvatio i imao je neviđenu želju da dostigne neke neverovatne visine u svom sportu. I to ga odvaja od drugih. I shvatio je jako rano šta znači to odricanje, što većina, nažalost, većina sportista generalno ne razume. Jednostavno, nemaju tu informaciju i nemaju mogućnost da vide neke sportiste. Kao što evo sad, srećom u posljednjih mnogo godina sam blizu Novaka i gledam šta radi i koliko je posvećen tom sportu i svom načinu života, bukvalno od ranog jutra dok ne legne da spava je sve podređeno nekom planiranju njegovog dana. I sad još dodatno na to, u posljednjih nekoliko godina ima i porodicu do koje mu je jako stalo i sad to je konstantna borba u nekoj pronalaženju ravnoteže između svoje profesionalne karijere i svojeg nekog privatnog života i u tome on uspeva. Da, jeste upoznali nekog mladog momka, dečaka koji ima velike snove? Pa upoznao sam puno njih, naravno, da. Puno njih dolaze kod nas i puno njih pričaju o tome i sad naš je posao da ih usmerimo u tome i da im u stvari damo do znanja koliko je to u stvari težak put i koliko je potrebno odricanja i koliko je potrebno toliko propratnih stvari i podrška porodice i svega i uslovi, tako dalje, tako da jako puno tenisera, kao što Novak kaže, ima snove i samo sad je na njima, na roditeljima, na stručnim trenerima da ih usmere u tome. Da im to omoguće. Da im u stvari predoče šta to znači i šta je potrebno da se to dostigne. Nenade, kasno sinoć na Instagramu se oglasio i Federer koji je napisao neverovatno dostignuće, ponovo sve čestitke. Ko tenisera najviše ceni Novaka od tih velikih, najvećih danas? Pa ja verujem da ga svi cene. Znači, nema igrača koji ne može da ospori njegov kvalitet. Ne, apsolutno, ali je li ima neko komu se, pa ne mogu da kažem divi, koga najviše poštuje od tih velikih tenisera današnjice? Pa ne znam, to je najbolje pitanje da on odgovori. Ja bih se samo nadovezao na ovo malo pre ovaj razgovor koji ste imali, pošto sam ja dosta vremena, mislim, i provodio i na turu i godinama i baš u nekom razgovoru sa Federerom, gde je on iskomentarisao baš tu posvećenost Novakovu i Endija Mareja u to vreme, timove koje su imali, koliko sve je organizovano, koliko sve rade, kaže, ja ovo ne bih mogao. Ja ne bi mogao na ovaj način. Ja da sam ovako radio, ja bi posle
4-5 godina prestao da igram tenis. Da, tako da, pa, što mnogo to govori, govori jedan od najboljih svih vremena, znači govori neko ko, ok, imao je neki drugačiji pristup, govori o toj Novakovoj posvećenosti, a da. Ja Novaka poznajem od 14. godine, tad sam prvi put igrao sa njim na terenu zajedno sa mojim trenerom, jer znam koliko je važno uvek tim mladim igračima koji dolaze da igraju sa nekim koje u tom trenutku uspešniji od njih, i onda da gledam taj put, koliko je napredovo, koliko je radio na sebi, koliko je rastao u svakom pogledu, i to je sve rezultat tog dugogodišnjeg svakodnevnog maksimalne posvećenosti koju on ima. Da. Jovana, za kraj me samo interesuje, s obzirom da smo svi, ceo svet ispratio šta se desilo u Australiji sa Srđanom Đokovićem, i znamo da na kraju nije bio ni na polufinalu ni na finalu. Spekulisalo je se u nekom momentu da mu je zabranjen dolazak, a onda se oglasio i direktor turnira koji je to demantovao, i Srđan je na kraju rekao da je dogovorio sa Novakom da je najbolje da ne bude na tribinama. Onaj zagrljaj kada Novak pada mami i bratu onako u zagrljaj, mami pogotovo, je stvarno nešto onako što nas je sve nas je to ganulo, i to je taj moment kada svi plaču. E, kakav je bio susret Novaka i oca po završetku turnira? Taj prvi zagrljaj sa ocem, to je bilo daleko od očiju javnosti, ali je Novak kasnije u obraćanju nama medijima rekao koliko mu je to značilo, i čak i kada je došao na turnir ovde, on je odmah istakao da su mu roditelji i brati, da je to prvi put posle 15 godina, dakle prvi put kada je osvojio titulu u Melbourneu, bili su tako porodično zajedno ovde, i sada se to ponovilo, i koliko mu to znači, ne znajući verovatno i ne sludeći šta će se sve desiti. Tako da je juče rekao da mu je jako značilo kada je video oca, kada ga je zagrlio, kada su oni porodično to proslavili, i istakao koliko mu je tokom čitave karijere ta podrška roditelja značila, i mislim da koliko je on vezan za porodicu, to je nekako niko nije ni krio nikada, tako da mislim da je to bio vrlo emotivno, verovatno podjednako emotivan susret kao i oni koji smo imali prilike da vidimo da. U boksu. Jovana, hvala mnogo na uključenju, hvala što si pratila Australian Open za Tanju. Nenade, mnogo ti hvala što si se uključio u Uranak. I za kraj, interesuje me, pošto pišete trenutno metodologiju i principe za razvoj igrača, i sarađujete inače već i sa Novakom i sa njegovim timom veoma blisko, kakva bi on iskustva želeo da vi prenesete mladima kroz njegovo iskustvo? Pa, ja mislim bukvalno od samih početaka njegovih i kako je proživljavao i živeo kao sportista u nekim težim vremenima kada je bio mlađi, od tog momenta pa bukvalno do sada, sva iskustva koje je i sve što je prošao, i trnovit put i slavu i pritiske, i to sve nekako skupljamo i stavljamo na papir kako bi edukovali trenere, i to je jedna nova koja želja da posle svoje karijere, i već sad radimo na tome sa njim, da napravi bukvalno jedan institut za tenis i za sport generalno. Za sport, u Srbiji, pa da. Da. Ovo je ne samo za tenis, on baš o tome često priča kako želi da prenese to i na druge sportove. I kroz tu neku njegovu buduću akademiju na kojoj radimo, i da edukujemo trenere kako bi oni mogli da edukuju igrače i jednostavno da predoče šta to znači, kao što smo malo čas spomenuli, taj put i šta je to sve što je potrebno za uspeh. Da, a mnogo toga je potrebno da se sve to poklopi. Eto, desi se i nama Novak jednom u životu, da. I treba budemo srećni što živimo u njegovoj eri i u vremenu kada smo njegovi savremenici, jer ono što on čini je stvarno magija na svetskom nivou. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vama.